Kada ste u Banatskoj Topoli, onda o čemu drugome, nego o poljoprivredi. A mi ovoga puta nećemo sa Zoltanom Kuruncijem, koji je rodom iz ovog mesta, već ćemo sa njegovim komšijom Đokom Latinovićem. A Đoka i ratar, i od pre dve godine povrtar, čovek koji traži svoju šansu u poslu, malo lakom, ali u poslu u kojem, kad si profesionalac, onda sve ide glatko i potaman. Zato smo Đoku stavili pred kameru da nam nešto više kaže, prvo o ratarskoj proizvodnji i ovogodišnjoj setvi. Pa, bitno je da ima vlage u zemljištu, a to se vidi i po žitima. Znači, pšenice i jetvovi za sad odlično izgledaju. Evo, ja sam tu malo dalje, evo ono žito tamo, to sam sinoć prskao sa fungicidom, herbicidom, pesticidom, insekticidom, prihrana. Znači, sve ulažemo da iskoristimo ovu vlagu. Jer prošle godine sam ovde imao pšenicu i jedno sam je morao zaliti, inače bilo bi jako loše. I ta... Cenovno komentariš? Pa, cenovno... Mislim, bile su u principu dobre cene, međutim, prinosi su bili loši. Tako da, ja više volim kad imam dobre prinose i cene su onda berzanske, nego ovako, kad su jako velike cene, a mi nemamo robe. Znači, na sve tri kulture i na povrtari bilo je podbačaj prošle godine. Znači, barem za ovaj naš region ovde, Topola, Vašajin, imali smo jako malo padavina. Jednu njivu kulturu za što sam mogao zalivati, to sam zalivao. I tu je bio solidan kukuruz, ovo drugo 500 kg prosek. Neki su ljudi čak imali i 100-200 kg po katastarskom jutru, tako da to je katastrofa. Kako setmo očekuje 2023? Pa, nadam se da će biti bolja od prošle. I u principu u zadnjih 4-5 godina su sve. Pre 3-4 godine mi smo imali baš proglašenu elementarnu nepogodu. Samo Banatska Topola mesto u opštini Kikinda, ali u principu nama paorima, ratarcima od tri kulture, ako jedna podbaci, ode naša zarada. Ovo drugo su troškovi, arende. I sad je uglavnom sve poskupilo, a mi smo baš u problemu, zato što nemamo para, nije bilo robe, znači automatski nemamo para, moramo da tražimo kredite da bi odradili sve kako treba i onda gledamo u nebo šta će biti. Pa u principu ja radim negde oko 70 jutara, znači što je moje i sa ovako brat, kum, kombajner, oko 100 jutara i to je otprilike moj optimum da stignem sve na vreme, jer u principu bitno je, u poljoprivredi je bitno da imaš ispravnu mehanizaciju u onom momentu kad treba nešto da se radi, setva, prskanje, spartanje, mislim, znači za sve postoji vreme kad treba da se uradi, da se ne zakasni. Jer. Pa za sad pšenica izgleda dosta dobro, oni koji su primenili sve agrotehničke mere što treba da se primene, a ni ona žita gde ljudi nisu imali para da ulože, i ta izgledaju solidno, ali ipak ovde da je sve primenjeno izgleda baš odlično. Vidim polja zelene i žute. Pa, ljudi su ove godine rešili da zaobiđu setvu kukuruza i ja konkretno sijem kukuruz samo maltene na svim njivama gde mogu da zalijem. Jer prošle godine sam jednu njivu zalivao i vidio sam koja razlika između tog što sam zalivao i što nisam. Ove druge jednostavno nisam mogao zalivati, nisam imao pristup vodi, ali jednu njivu sam mogao i to sam zalivao 4 puta i vredi zalivati, da vam kažem. Tako da ove godine sam sijem samo kukuruz tamo gde mogu da zalivam. Je li skupa setva? Pa, svake godine, svaka skuplja, kako dolaze godine, sve poskupljuje, bez obzira da smo mi dobro prošli ili loše, ne znam, verovatno zbog tih repromaterijala i ovog rata u Ukrajini, automatski je sve poskupilo, đubrivo,
gas, nafta, mislim, sve to poskupljuje proizvodnju, znači... Ima li rašta, bavite se poljoprivredom? Pa, do sad je bilo, ajde, samo što sad nemamo, ne da kažem da obnavljamo, nemamo novac da obnavljamo mehanizaciju, faktički nemamo ni da je održavamo. Evo, u takvoj smo situaciji sad. Pa, sve u svemu, za sad još guramo, evo vidite, i gume bi trebalo promeniti, ali čekamo da vidimo kakav će rod biti, pa... Valjda ćemo dobro proći ove godine. A kad smo završili ovaj posao, onda smo odlučili da na Đokin poziv odemo do njiva pod povrćem. Imali smo šta i da vidimo, jednu kvalitetnu parcelu i zaista nema drugog komentara, osim čovek zna svoj posao. A naše prvo pitanje, otkud Đoka u povrtarstvu? Pa ovih 4-5 godina su bile loše za ratarstvo. Pogotovo mi u Topoli smo imali jednu godinu elementarnu nepogodu i ajde reko nešto da promenimo u strukturi setvenoj. Ušli smo malo, krenuli smo u povrtariju i sada evo posle 2 godine smo malo pokupili neke cake i sad ćemo probati da radimo u plusu ove godine. Sad im evo vidite crni luk, beli luk. Paradajza će biti ove godine, prvi put ćemo šećera sijati. Ovde će biti 4 reda boranije, da se bere sveža boranija. Biće one tikvice za pohovanje, cvekle i tako. Eto. Ovo je proletos posijana ova strana i ova dolja, a tamo gore na bregu je jesenas posijan. Znači ozimi beli luk i crni luk koji ćemo pokušati zalivanjem i prskanjem da što pre ga proizvedemo, da se pojavimo u Beogradu sa njim pre nego što drugi počnu da vade njihov luk. Vidim, za navodnjavanje spremio sve, jer povrće bez navodnjavanja sve. Da, za sad imam tifon, znači pre 2 godine smo uzeli, čerka je uzela, dobila je subvencije od pokrajine, uzeli smo tifon, međutim neke stvari kao šegarepu, to ću ove godine probati u bašti da radim kap po kap, pa ako to uspemo, onda ćemo sledeće godine i na njivi, pola jutra, jutro, šagarepe i zeleni. Jer crni luk, krompir, šagarepa, zelen su, da kažem, na pijaci osnovni artikli koji idu cele godine. I to je to. Padi me cena hit. Pa, to je tako sad trenutno, ali uvek je to bilo ponuda i potražnja. Stvari u tome što je dosta ljudi mladih otišlo u inostranstvo da radi, znači ovde se teško nalaze i radnici, znači jednostavno nema ko da radi, da to što se proizvede nije dovoljno za naše Srbije. Imali para za ove 2 godine u povrtarstvu? Pa, za ove 2 godine nije bilo para, kažem, dok smo pokupili sve cake, e sad ove godine računamo da ćemo krenuti sa da radimo sa zaradom. Imali, da li je banatska zemlja za povrće? Pa, banatska zemlja je ona crnica. Jedino je dobra, izgleda da u njoj imam 2 traktora iz Etora i Rusa i oba dva su crkla orući tu crnicu našu tešku. Kažu da je u banatskoj crnici 5 do 12, rano 12 i 5 kasno. Pa, uglavnom, treba potrefiti pravi moment za sve, znači i za pšenicu, i za prskanje, i setvu, i... znači ne treba kasniti, i to je sad, zavisi sve od vremenskih uslova, recimo sad je vreme za prskanje, ako vetar duva ne može da se prska, recimo pšenica i tako sve, onda kiša padne pa čekaš da se prisuši, da možda uđeš da zaliva. Kaži mi, koristiš li sredstva od pokrajine za publika? Pa, ja sam stariji, mislim, stariji sam od 40 godina, ali imam i čerka gazdinstvo, na njoj smo konkurisali za tifon i dobila je i tanjirač. E sad, vidjet ćemo, pokušat ćemo da konkurišemo i za nov traktor preko nje, da dobijemo neke subvencije i tako, jer mora se obnavljati mehanizacija i traktori. Imam i stari kombajn,
koji trenutno koristim samo za kukuruz, ali to je stari John Deere, bez kabine. Do sad je bio odličan, ali vidjet ćemo. I šta je plan kada je povrće? Pa, ove godine ćemo vidjeti još tačno da utvrdimo situaciju. Moram i kombi da promenim, da uzmem kombi sa hlađenjem da bi mogu da vozim robu i do Beograda, a da se ne ugrije leći. Jer kad je 35 napolju, u ovom kombiju bude 50 stepeni. I onda to nije za stoji robu. Bez kvaliteta džaba proizvodi. Pa da. Tako da u planu je i kombi sa hlađenjem i hladnjačom. I eto. Planova je mnogo. Planova je mnogo, je sad korak po korak, što bi rekli. Čerka je, da kažem, ona je mlađa od 40 godina i sad još nije udata, a ako se uda i ako reši da rade zemlju, imaju, da kažem, malte ne sve što im treba, a ova starija čerka, ona je završila prava, ona živi u Beogradu i oni se neće vratiti, ona i momak sigurno neće dolaziti da rade. Naravno da ovakvi ljudi uspjeli bi da bilo šta rade, jer njih gde god da baciš, oni znaju da zasuču rukave, da isprate savete stručnjaka i da na kraju beru plodove svog rada na pravi način. Đoka je dokaz za tako nešto. I onda kad nam neko kaže da na selu nema perspektive, ima je, samo ne treba filozofirati, već raditi. Rezultati rada, ako ne stignu u prvoj ili drugoj godini, stići će kad tad. Đoko, svaka čast.